Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji je potrebno da rešimo ovaj integral. Rešavat ćemo ga metodom parcijalne integracije. E sad potrebno je da vidimo šta ćemo da uzmemo kao u, a šta ćemo da uzmemo kao dv. Uvek kada imamo x-ove, odnosno nešto što izgleda kao polinom i logaritam, uvek uzimamo da nam logaritam bude ln x. Drugim rečima, gotovo uvek uzimamo ln x da nam bude u svakoj parcijalnoj integraciji. Dakle, du će biti izvod od ln x, izvod od ln x je 1 kroz x, a sve ono što nam preostane uzimamo da nam bude dv, znači dv će biti x na peti dx. E sad, ovde je možda neki problem da kad mi uzmemo x na peti, integraljanjem ćemo dobiti x stepena većeg za 1, ali rešit ćemo problem da ćemo izgubiti ln x, da će on postati kao neka racionalna funkcija, ovde je 1 kroz x. Znači, v će biti jednako integral od x na peti dx, a to je po formuli jednako x na šesti šestine plus neka konstanta c, to sad nećemo pisati. Parcijalnu integraciju radimo po formuli u dv je jednako u puta v minus integral v du. Znači, imat ćemo da je ovaj naš polazni integral i jednak u puta v, to je ln x puta x na šesti šestine, ajde to ću pisati ovako ispred x na šesti šestine, minus integral v je x na šesti šestine, du nam je puta 1 kroz x dx, ovde sam zaboravio dx, da stavim to je dalje jednako, ovo mogu da napišem kao 1 šestina x na šesti ln x minus, ovde mogu 1 šestinu da izbacim ispred zagrade, da skratim x na šesti x sa x, ovde ostaje 1, ovde x na peti, dakle, ostaje nam da je to 1 šestina integral od x na peti dx, odnosno to će dalje biti jednako 1 šestina x na šesti ln x minus 1 šestina, kad ovo izintegralimo, bit će integral na 5 plus 1, odnosno 6, kroz 5 plus 1 to je 6, i plus neka konstanta c, odnosno to će biti 1 šestina x na kvadrat ln x minus 1 kroz 36 x na šesti plus konstanta c. Možemo ispred zagrade recimo da izvučemo 1 šestinu x na kvadrat i ostaće nam u zagradi ln x minus 1 šestina. Samo da im ovde je bilo x na šesti, znači izvučem x na šesti, bit će ln x minus 1 šestina i plus neka konstanta c. Čak ovo da bi mi bilo lepše, mogu i ovu 1 šestinu da izvučem i odavde da izvučem kao 1 šestinu. I kad pomnožim s ovim ispred, bit će 1 tre šestina. Ajde da bude lepši rezultat. Znači to će biti 1 tre šestina, x na šesti, 6 ln x minus 1 i plus konstanta c. To je to što se tiče ovog zadatka. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.